da li će uskoro perači prozora ostati bez posla? Dobar dan i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Grujin. Inovativna rešenja u svetu dronova donose uštede u vremenu i troškovima, unapređuju bezbednost i doprinose očuvanju životne sredine. Čišćenje fasada, prozora brodova, inspekcija i nadzor iz vazduha, pa čak i farbanje visokih zgrada. Sve to danas rade dronovi, a po kom principu to funkcioniše, saznaćemo od Ivana Tatalovića, vlasnika firme KTV Working Drones Srbija. Uživajte! Gde se trenutno nalazimo i šta radimo? Trenutno smo na lokaciji Sava centar u Beogradu na pranju njihove fasade B objekta. Kojim dronom radite? U pitanju je DJI Matrix RTK 350 model. Dron koji je razvijen za pranje ovakve fasade. Koje su prednosti ovakvog načina u odnosu na tradicionalne metode pranja fasada? Prva prednost je ta da je dosta bezbednija od tradicionalnog načina pranja, kao što su alpinisti i kačenje i višenje sa zgrada. To je, da kažem, prva prednost. Druga prednost je brzina pranja i efekat, da kažem, obzirom da dron pere pod pritiskom sa vrućom vodom i da pere svaki deo staklene fasade i svake druge. A ekološki? Ekološki je to. Dron radi samo po principu čiste vode, revertne osmoze, koju zagreva na 90 stepeni. Dakle, uopšte ne koristimo hemiju za pranje, samo toplu vodu, vruću vodu. Pripremajući se za razgovor, video sam da postoje dve različite metode pranja. Tako je, postoji pranja fasade, staklenih fasada kao na poslovnim zgradama, a postoji takođe pranje self-cleanerom, hemijom koju je naša matična firma razvila tu hemiju za pranje fasada stambenih zgrada. Koji radi po principu naprska se hemija na kompletnu zgradu i uz pomoć vetra, kiše, sunca, ta zgrada se sama sebe pere, faktički hemija 3 meseca, nakon čega se vidi, da kažem, učinak te hemije. Kako funkcioniše cela ta priprema? Kako funkcioniše to pranje? Pa priprema je tako da mi dođemo na lokaciju sa 1000 litara čiste vode u kombiju koja je već spremna za rad. Imamo sistem za prečišćavanje koji služi da vodu koju mi trošimo iz tanka, on istovremeno čisti vodu i dopunjava taj tank da bi mogli da radimo nesmetano, što se kaže, bez prestanka. Neophodno je da se za svaku lokaciju da se dobije dozvola direktorata za civilno vazduhoplovstvo. Znači, bez toga ne može da se radi. Dakle, mi kad dobijemo upit od neke zgrade, oni prihvate našu ponudu, mi za tu lokaciju tražimo dozvolu od direktorata. Tek nakon dobijanja dozvole mi možemo, da kažem, sa tim papirom da radimo tu lokaciju, kao recimo ovo sad gde se nalazimo. I vidim da je i ograđeno područje. Da, to je, da kažem, neophodno da se kompletan prostor ogradi, da se zaštiti, da ne bi ljudi prolazili, da se nešto ne da bože desi ili da, ne znam, smetaju dron pilotu dok vozi, svako bi nešto to pita, što je normalno, ali opet kažem tomu, da kažem, utiče na koncentraciju i to je razlog koji je Mislim, prvi razlog je bezbednost, pa sve ostalo. Koliko traje let? Let traje, kad se radi na baterije, traje 30 minuta, kad dron silazi dole, gde se menjaju baterije, nastavlja se da se pere faktički posle 2 minuta nakon zamene baterije, a mi radimo i po principu adaptera za struju, tako da smo u mogućnosti da nakačimo dron na struju i da radimo nesmetano 24 sata, ukoliko, da kažem, ljudi mogu toliko da radi. A recimo, jedna baterija, koliko može da pokrije površinu? Sa jednim setom baterija, pošto dron ima dve baterije, može da se pere, kao što rekao, pola sata i može da se opere okvirno između 200 do 300 kvadrata, u zavisnosti od zaprljanja zgrade. A do koje visine može da se popne dron i da... Dron može da radi do 600 metara visine. Sada ovde je, recimo, vaš neki limit ili... Naš limit je negde ovde, da kažem, za ova zgrada je 35 metara visoka, a radili smo iz zgrade, da kažem, deltu malu kulu, ona je negde oko 45 metara visine. Kakvi sve objekti ili površine dolaze u obzir kada je u pitanju pranje ovakvim dronovima? Bukvalno svaka zgrada koja ima fasadu, a to su i poslovni objekti, i poslovni prostori i stambene zgrade.
mostovi, brodovi, bukvalno sve gde, što se kaže, čovek teško ili uopšte ne može da dođe do toga. A ko su vam klijenti? Gde najčešće to radite? Pa najviše radimo poslovne zgrade kao što su Delta House, Delta Mala Kula, sad radimo sada centar. Radili smo Azaro poslovnu zgradu na Novom Beogradu i tako da kažem. To su neki od ovih za sada prvih klijenata sa kojima smo sarađivali. Što se tiče, eto, spomenuo si projekte u Beogradu, Delta Real Estate je 3700 metara kvadratnih fasada. Je mala kula koju smo njima radili, da. Koliko je to trajalo i kakva je bila reakcija klijenta? Šta kažu ljudi? Pa ljudi su oduševljeni prvo samom tehnologijom koja je relativno nova na našem tržištu i u cijelom svetu, pranje zgrade je trajalo 2 dana. I klijent kao klijent je zadovoljan i brzinom, i bezbednošću, a i kvalitetom kojim je to oprano. Što se tiče vremenskih uslova, evo, mi se nalazimo ovde, trenutno je duvao vetar pa ste malo i stali. Da, znači najveći problem, da kažem, kad sa dronom ne može da se radi, kad je vetar jak, a to je preko 7 metara u sekundi. Ili kad je vetar jači od 25 km na sat, ta dron mora se spusti, kako ne bi, da kažem, oštetio tuđu imovinu i ne bi pao na nekoga. Mada sam dron ima, da kažem, sistem patentiran, da se osigura sa krova kanapom jednim i ukoliko se nešto, ne daj Bože, desi, dron ostaje zakačen za taj kanap. Da li je bilo tih nekih projekata tokom zime i sad, šta je lakše raditi? Da li kada su ovakve temperature 35-36 ili tamo na 5 stepeni? Pa, lakše je raditi kad je hladnije malo, naravno, ali u svakom slučaju dron kao dron može da pere od 5 stepeni spoljne temperature do 50. Mislim, sad opet, dron piloti su ti radnici koji ne mogu baš da budu ceo dan na tom suncu. Tako da, generalno se gleda da se radi rano ujutru i kasnije popodne, da budu idealni, da kažem, uslovi i da nema vetra. Kakve su reakcije ljudi, evo, prolaznika, kada vide ovako nešto? Pa prvo su zbunjeni da to uopšte postoji i uglavnom su pozitivne reakcije i svi se pitaju šta će raditi alpinisti, a da kažem, moj odgovor nije da će ostati bez posla, već da će samo postati dron piloti i bit će im bezbedniji rad. Znači, to je, da kažem, to je naša ideja generalno. Jer to nije uobičajena slika, to je sad... Nije, da, ovo je kod nas novo i u cijelom svetu je već, da kažem, se to razvija zadnje 2 godine možda, ali je trenutno novo u cijelom svetu. A od kad ste u Srbiji? Mi poslujemo u Srbiji od novembra 2024. godine. Da li je bilo nekih izazova koje ste ipak uspešno završili? Bilo je izazova da su same zgrade i fasade kod nas u Srbiji dosta prljave, to je zapaljanije nego u celom svetu, pa smo to rešali tako što smo nanosili prvo hemiju koju smo nakon toga ispirali i došli smo do tog nekog željenog efekta čistoće. Sad recimo evo zgrada Sava centra je nekako ukoso. I sad, kako se onda peru prozori? Kako to ide? Pa može da se, znači, sam dron ima senzor koji se podešava da ne može da udari u fasadu i nameće se da bude od 60 cm do 1,5 m od fasade i postoji opcija da se radi automatsko pranje kada mu se odrede tačka A, tačka B i dron posle toga sam pere automatski cijelu zgradu. To je te tačke koje smo mi označili. Znači, to vi odredite i onda to tako ide? Tako je, odredimo i onda, da kažem, dron sam ide dok mi ne kažemo da stane. Spomenuli smo Srbiju i spomenuli smo prozore, da koliko najčešće to treba da se radi tokom godine, kako ide? Kod nas u Srbiji je trenutno praksa se radi jedan do dva puta godišnje, a generalno je, da kažem, u cijelom svetu negde preporučljivo da se radi 3 do 4 puta godišnje kako bi to pranje fasade i bilo je lakše i bilo stalno čisto. Šta je do sada bilo najteže, šta je najlakše od ovih fasade za pranje? Pa najlakše su fasade koje su, da kažem, pravougonog oblika, znači koje su ravne, koje nemaju, da kažem, kosine, kao što je recimo ova zgrada. Te su najlakše, a ove su opet malo teže, jer mora da se svo vreme lepo upravlja sa dronom, da se pazi na vetar i da to bude sve oprano kako treba. Spomenuo si i sistem zaštite od pada drona, možeš li da ponoviš još jedan put kako to ide? Da, KTV grupa je patentirala, dakle, zove se Safety from the Roof, gde alpinista gore na krovu kači jedan kanap, a na taj isti kanap se kači još jedan kanap koji se kači ispod drona, tako da se stalno, alpinista stalno prati taj dron kuda ide i ukoliko se, ne daj Bože, nešto desi, da se izgubi signal ili da dune vetar, da on krene da pada, on ostaje na tom kanapu kako nikoga ne bi povredio.
a i sam dron ima štitnike propelera da ako se slučajno desi da udari u zgradu da je ne ošteti. Ja sam pročitao da sad taj Matrice 400 može da dostigne pritisak od 300 bara. Tako je. A sad, a vaš dron, kako on funkcioniše? Naš dron je 350 i on radi pod pritiskom od 170 bara. Taj Matrice 400 dron su naši, da kažem, KTV razvio za pranje u naftoj industriji, za teške zaprljanja, za peskiranje, recimo, brana, silosa i tako, da kažem, tih stvari. Šta je, recimo, neka sledeća velika inovacija koju planirate da uvedete i koji je cilj? Pa, sledeća inovacija u KTV-u je trenutno se razvija farbanje dronom. I to je negde ideja da bude gotova, da kažem, do kraja ove godine. Mislim, kad kažem farbanje, mislim na farbanje silosa i tako nekih mostova, takvih površina, znači ne stambenih zgrada, to neće moći da radi za sada. Jedi spomenemo i cenu. Pa cena pranja dronom zavisi, varira u odnosu na to kolika je zgrada na kvadraturu. Znači ide bukvalno od nekih, kad su veće površine u pitanju, od 0,7, 0,8 euro po kvadratu, pa do 2,5-3 euro. Zavisi, kažem, koja je fasada, kako treba da se tretira i koja je veličina. Je li bilo još nekih poslova mimo Beograda? Za sad, nažalost, ne, ali nadamo se da će biti u nekom, da kažem, skorijem roku. Pa želim vam puno sreće. Hvala puno. I došli smo do kraja današnje emisije. Mi se vidimo ponovo za dve nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal ako želite, ostavite i neki komentar ispod. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! Grune produkcija Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Kraft, sletimo. Svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade.